došao dečko o kom smo pričali prošlog ponedeljka. I prošli ponedeljak je bio nekako važan datum za Partizan, a ti si na mnogo načina važan i imamo tu jednu super sponu. Balša Kobrevica, rekla mi je Tanja, tvoja mama, da si ozbiljan i da ću imati fantastičnog sagovornika, ali da ne očekujem taj šarm koji imaju i Tanja i Slaviša, nego da ću imati jednog veoma ozbiljnog i pametnog mladog sagovornika. Balša, dobar dan i dobro nam došao i jako sam srećena što si danas moj gost. Dobar dan, bolje vas našao. E sad, pitala sam te, čekaj, znaš ono čuveno glupo pitanje odmah, jao, koliko si visok, koliko si visok? Pa oko 2.15. Oko 2.15, koliko je Slaviša? Visok. Pa tu nekdo oko 2.6. 2.6. I tu si ga prevazišao? Pa još sa 14 godina. Kaže mi, kako se osjećaš sada u Beogradu? Noseći prezime Koprivica. Posebno sada u ovog aprila, 30 godina kasnije. Odlično se osjećam, pogotovo to što nisam bio u Beogradu, nisam živeo od 2012. godine. Ove sezone sam se preselio 2021. kad sam prešao u Partizan i stvarno se osjećam sjajno što se tiče toga i što se tiče grada kao grad, jer sam ja ovdje i odrastao. Mnogo stvari se toga i promenjalo i stvarno se osjećam super. Ej, kako je uopšte sad igrati u Partizanu? Ono što kažu, da zapravo nikad nisi očekivao da ćeš početi profesionalnu karijeru u Partizanu, već da ćeš je negde završiti. Je li to crno-belo izbor srca? Pa jeste, jeste. Kao što ste rekli, ja sam otišao sa 12 godina u Ameriku i tamo sam planirao da započnem svoju profesionalnu karijeru. I ukazala se ta prilika da ove sezone da se dovede novi trener Željko Obradović i on je čovjek koji ima viziju što se tiče pobeđivanja i vraćanja Partizana na mesto gde treba da bude. Tako da smatrao sam da je to bila najbolja opcija za mene i uvek sam želao da igram za Partizan. Željko Obradović, ja sam ga srela prošle nedelje upravo u Narodnom pozorištu na predstavi Godine vrane i ja prema tom čoveku imam neverovatan respekt, pretpostavljam kao i cela nacija. Koliko ga dugo uopšte ti poznaš? Jel ga znaš i pre ovo? Pa, od rođenja možda, kad sam bio beba, sam se upoznao, ali prvi put kao odrasla osoba ili od kad se sećam sam ga upoznao sad kad sam prešao u Partizan. Kad si prešao u Partizan. I kako je izgledao taj prvi skup? Je li bilo treme, je li bilo frke kad kaže Željko Obradović? Šta ti je prvo bilo u glavi? Pa neka vrsta discipline i to je jedan trener koji je toliko stvari učinio ne samo za košarku nego i za Srbiju, tako da veliki respekt prema njemu treba imati. Stvarno mi je drago da sam uspeo da ga upoznam i da dođem u Partizan. Deluje, dok posmatramo onako sa strane, deluje da taj čovek zapravo pre svega nije došao ovde zbog materijalne satisfakcije, da je došao zbog neke ideje koju ima u radu sa vama i mi ponovo imamo jedan mladi tim Partizana. Pa da, tu je dosta mladih igrača iz Srbije, iz drugih zemalja, i to je njegov cilj. On je došao ovde da unapreduje te igrače i da napravi ekipu za budućnost i mislim da smo na pravom putu što se tiče toga. Mi smo prošlog ponedeljka razgovarali i pričali i sa vašim sportskim direktorom koji je rekao baš lepe reči o tebi. Da slavilo se tih 30 godina gde igraju tvoj ćale. Jeste, bila je proslava pre jedno desetak dana. Stvarno je lepo videti sve te igrače i upoznati se sa igračima iz tih godina i lepo je videti šta su oni to učinili, jer ipak je Partizan, to je bio jedini put kad su oni osvojili tu Evroligu, tako da... Za sad. Da, za sad. Tako da smatram da je Željko došao u Partizan i sa namerom da se to ponovi. Pa šta misliš? Pa
Ja mislim da smo na pravom putu, da ne može se to dogoditi posle jedne godine, posle 10 dana, ali smatram da smo na pravom putu da i to učinimo. Znači, postoji neki strateški plan za naredne sezone i ti planiraš da ostaneš ovdje? Tako je. I Željko planira da ostane tu? Da. Dobro, to je već dobra vest. Moram da te pitam, kad si dobio poziv da se vratiš u Partizan, ajde da raščistimo sad i malo tu vezu Koprivica senior i junior. Šta ti je rekao? Jesi ti okrenuo tatu ili tata tebe? Ko je okrenuo da mu javi, ej, dobio sam poziv i dolazim u Partizan? Jesi to ti uradio? Pa ja sam to uradio i to je bilo negde u aprilu prošle godine. Ali tada još je bilo rano da odlučim u koji klub ću ići. Ja sam tek odlučio u avgustu, pošto je bilo čitavo leto. To je bilo na kraju prethodne sezone i nije se znao ko će biti trener Partizana i oni su pravili novu ekipu. Tako da je to bila jedna opcija u mojoj glavi. I šta ti je rekao? Pa mislim, rekao je da sačekam da imamo ko će biti trener i da još ima vremena, ali da je to definitivno jedna od opcija na koju sam gledao. Zvaćemo i njega da dođe u studio. Gde je on? Šta radi? Pa evo, on je tu, mene prati i tu mi je uvek da mi se nađe pored mene. Ok. Ja sad moram da se vratim negdje na tvoj put. Ti, je li bilo potpuno je bilo prirodno, ali bilo ikakve, što bi rekli komšije Hrvati, dvojbe, ali bilo dileme čime ćeš se ti uopšte baviti u životu s obzirom na istoriju, a i na visinu? Pa, u mojoj glavi mislim da nije. Ja sam sa nekih 5 godina već odlučio. S 5 godina odlučio? Pa, sad, možda čak i 7, ali sa 5 godina sam hteo da se bavim košarkom i moj tata naravno je rekao da treba još malo da sačekam, pošto sam još bio mali, i onda sa 7 sam tek krenuo da se bavim. Prvo sam krenuo u Superfundu, to je jedan mali klub koji je postao u Beogradu, mislim da više ne postoji, i onda sam posle prešao u Partizan posle 2 godine i ono, mislim, uvek sam time želeo da se bavim i to je to, ali Slaviša uvek govorio da tek se negde oko 14-15. godine vidi da li neko može ozbiljno se bavi košarkom, i onda sam tad negde oko 14-15. godina se već videla da želim stvarno da se bavim. Postojala je negde ta, ja ne znam da li se ti uopšte sećaš, to bi već trebalo da bude deo tvog ranog detinjstva, u vreme kad je Peđa Stojković bio ta najveća zvezda, bila je jedna reklama, Peđa sine morali ta Amerika, i nekako ta Amerika i kod tebe je bila jasan put. Ti i Tanja ste dobili zapravo tvoja mama, koju puno pozdravljamo, zelena karta je bila 2009. ali ste tek 2012. otišli u Ameriku. Koliko si imao godina tada? Pa imao sam 12 kad smo otišli. Tačno sam napunio 12 i tada smo otišli. I čekaj, jel si znao? E, to je moj cilj i ja idem tamo da bih ipak u zemlji košarke učio od najboljih. Pa da, to je uvijek bio moj cilj. Mi smo osvojili tu zelenu kartu 2009. godine. Imali smo priliku da posjetimo Ameriku 3 godine za redom po nekih 2 nedelje, više turistički. I onda smo odlučili 2012. da se preselimo na Floridu i da nastavimo svoj život tamo. E, postoji to super informacija, to je da si ti zapravo dobio 3 stipendije u 3 različite škole, ali zapravo na osnovu akademskog znanja, jer si sve vreme bio odličan đak i nekako sve vreme je obrazovanje bilo tu. Kaže mama da nikad nije morala te tera, da učiš, da si bio odgovoran i da si nekako i tu bio vrlo jasno opredeljen. Pa da, mislim, u Americi se obično daje pogotovo sportske stipendije, ali ja sam imao vrlo dobre ocene i bio sam dobar đak, tako da povodom toga sam isto mogao da dobijem stipendiju, a ne važeći za sport isto, pošto na fakultetima se tamo igraju svi razni sportovi i tako sportisti dobiju stipendije što se tiče sportskih sposobnosti, ali ja sam dobio stipendije i što se tiče đačkih sposobnosti. E, a je li iko tamo, pošto mi o sebi tako volimo da mislimo, pa su generalno tako i naše pažnje, a potom i vesti usmerene ka tome, da dešavale su se neke stvari Novaku koje nam uopšte nisu prijale.
I nekada smo to tumačili da to je zato što dolazi iz male zemlje. Pa nekako taj sad čovjek iz Sombora div u svakom smislu da nije Srbin, da li bi bilo lakše biti Jokić u NBA-u? Pa mislim da možda čak i bi, ali on je čovjek koji je toliko toga dokazao u toj NBA ligi da smatram da su svi igrači, pogotovo Amerikanci, toliko njega uvažili i nekim respektom su ga primili u zadnjih nekoliko godina, pogotovo to što je osvojio za najbolji igrača prošle sezone, tako da smatram da će samo tako i nastaviti i kad mu se karijera bude završila, da će ga gledati kao nekog ko je jedan od najboljih centara ikada. Ikada? Pa smatram da. Jesi gledao noćas tu utakmicu? Nisam. Kažu da postoji sad jedan novi trend, a to je da ukoliko ne možeš da ga pobediš, a ti ga malo udari. Jel si ispratio? Nisam to ispratio. Sinoć je inače imao i fantastičan, skoro trenerski način u poslednjem trenutku je sa klupe video šta će se desiti, tako da je čovjek ozbiljno prisutan, a spremajući se negde za razgovor sa tobom, ako sad treba da izvojimo sve igrače, ko bi negde bio ono po tvojoj meri i ukusu taj? Što se tiče... Svega. Od starijih igrača? Od svih igrača. Kad bi sad gledao ko bi bio taj igrač za kog ti može... Znaš, ja u moje vreme bi to vjerojatno bio, pa ajde da kažem Jordan, mada moj muž, na primjer, Kobe Bryant. To su neke ljudi koji su negde obeležili cijela ta generacija gde je igrao tvoj tata i sve to što je bilo. Ali evo, sad imamo Jokića kao potpuno jednu neverovatnu priču o stvarenju američkog sna na srpski način. Da, pa mislim što se tiče toga, ja smatram da u ono vreme, naravno, Jordan, ali ja na neki način više volim da gledam igrače na svojoj poziciji i prvog igrača, mislim, nisam ga gledao pošto je igrao 60-ih, 70-ih godina, Will Chamberlain, koji je po meni neko na koga sam mogao da na neki način ne da se ugledam, nego da izdvojim neke stvari u svojoj igri i jako mi se dopada na koji način je igrao u to vreme. Smatram da je bio van svog vremena da je igrao. I Hakim Olajuwon takođe, a iz ovog današnjeg doba bih rekao Nikola Jokić, pošto kao što i svi znaju, to je stvarno neke stvari što radi, to se do sad nikad nije videlo od nijednog igrača. E, kako izgleda taj sad... Pitanje je opšte mesto, ali stvarno opšte mesto. Ali sad treba negde razumeti... Ja se sećam, ja sam počela da radim sa 19 godina i u nekom trenutku smo došli do neke male kinte, pa smo došli do neke popularnosti i, bogo moj, niko nije mogao da nas utera u kuću. Kako sad izgleda ta disciplina, evo i kad pričamo o Jokiću, i kad pričamo o tvom životu, i kad pričamo o tome da ispred sebe imaš jednog Željka Obradovića, kako izgleda tvoj život uopšte? Je li to stvarno odricanje i to samovoljno odricanje? Je li to ono vojska? Pa mislim da jeste do nekog nivoa. Što se tiče da bi ti dostigao da kreneš da se baviš profesionalnom košarkom, to je jako veliko odricanje od neke 15. godine, ali mi smatram sad kada krećeš da igraš profesionalno da je to malo drugačije, da je to više tretiranje kao da si profesionalac i smatram da nema toliko, naravno ima odricanja, ali smatram da je na neki način lakše što se tiče toga, ali to je sve u zavisnosti od osobe. E, šta je krajnji cilj? Za Partizan, sad ćemo, mislim da te držimo za reč, da sledeće sezone, onako, da sad postoji tu neka matematika da izašlo je, da pre 20 časova izašlo, da ipak nije sve izgubljeno za Partizan posle ovog poraza. Matematički, da, ali... Pa ne znam sad to kako odlučuju ovi iz Evrolige, ali naš cilj je sad da nastavimo da igramo to što možemo da osvojimo, ABA ligu i posle Srpsku ligu, da sad smo isključivo na to fokusirani, sad ne možemo da se vratimo unazad u vreme i da kad bi mogli vrlo rado bi, ali za sad smo fokusirani na sledeće utakmice i na sledeće takmiče u kojima ćemo učestvovati. Šta čuješ kad igraš pred punom arenom? Jel čuješ išta?
Ili si fokusiran na trenera i na sve? Uglavnom čujem kad sam na klupi, ali kad sam na terenu, bukvalno ništa ne čujem. Mislim, što se tiče publike, čujem uvek trenera, čujem i saigrače, ali što se tiče publike, mislim, čujem da pevaju pesme i da nas bodre, što je stvarno nešto neverovatno. Ali jako mi je teško da obraćam pažnju na reči i na... Da, jasno, pa da, mora postojati neki fokus. Dobro, sledeće godine si znači tu i postoji jasan plan i sad postoji ta negde ideja da ćemo te zvati sledeće godine, kažemo, je Balša, pa šta dobro, šta bi? I imamo li neku vezu za još nekog sagovornika? A moram da te pitam, šta je tvoj krajnji cilj? Je li to NBA? Balša Zina, mora li ta Amerika? Pa da, jeste. To je moj krajnji cilj i... Smatram da ću ga ispuniti sa dosta rada i truda ako budem nastavio da radim to što radim. Ok, ja ti želim puno sreće i te sportske sreće, jer u sve ostalo uopšte ne sumnjam, ni u gen, ni u odlučnost. To mi je rekla jedna osoba i uopšte nemam razloga da u to sumnjam. A drago mi je što sam imala priliku da te upoznam. Jel dolazi Slaviša na utakmice, se nervira, kako to podnosi, jel brineš za njega? Da, nervira se, pogotovo kad gubimo uvijek. Jel kritičan? Pa jeste i nije. Mislim, uvijek ima nešto da kaže što se tiče napretka, ali uvijek može i da pohvali kada je mesto i vreme. Pozdravi ga puno, njega zovemo sledeći put kad budeš igrao, pa to da iskomentarišemo. Mnogo ti hvala. Ja nemam dilemu da ćemo još pričati i da ću ja jednog dana onako kao ozbiljno starija moći da se pohvalim da sam imala priliku da jedno od prvih ovako televizijskih gostovanja zabavno bude baš kod mene. Hvala ti puno. Hvala i vama.